Dan opštine Čoka i ove godine, 26. jula, u prisustvu predstavnika lokalne samouprave i sveštenstva, obeležen svečanim polaganjem venaca na rimokatoličkom groblju u znak sećanja na poslednju od 135 žrtava kolere, koja je preminula 1831. godine. Ovaj datum se kao lokalni praznik obeležava nizom aktivnosti od 2002. godine, objasnio je Tibor Olaj, predsednik Skupštine opštine Čoka. Od 135 žrtava kolere bilo je 92 lica koja su mađarske nacionalnosti bila i 43 lica koje su srpske pravoslavne vere bili i svi su sahranjeni u katoličkom groblju u jednu istu grobnicu i tamo je sada jedan veliki krst i svake godine opština Čoka, čelnici opštine polažu venac kako bi se sećali te tragedije. Na taj dan služi se liturgija u pravoslavnoj i misa u katoličkoj crkvi, a dan kasnije uz prigodan kulturno-umetnički program održana je svečana sednica Skupštine opštine Čoka. Usledio je i 13. po redu Čokanski kotlić koji je okupio gurmane iz različitih mesta Vojvodine na takmičenju u kuvanju svinjskog gulaša i paprikaša kao i najlepše pripremljenom kolaču, a u okviru manifestacije organizovan je zabavni sadržaj i za najmlađe posetioce. Osim toga što je kuvanje po repertuaru, imamo i radionice za decu. Posebno nam je drago, zahvaljujući učiteljicama koje su se odazvali našem pozivu iz osnovne škole iz opštine Čoka. Napravili su izuzetno lepu radionicu što se odražava na odazivu dece i u dobrom raspoloženju ćemo današnji dan da sprovedemo. Osim toga, srdačno smo dočekali Dejer Žolta iz Čantavira koji će prisutne sa svojom muzikom obredovati. Imamo skromne, ali lepe nagrade i za gulaš, kotliće smo spremili, zavisnosti od toga koja će biti po redu, manja, veća, najveća, a za specijalitete u kolačima imamo neke činjenice koje dalje žene ili oni koji su napravili lepe kolače mogu da koriste u svom domu, u svojoj kuhinji. A isto tako posebna pohvala za žene iz Mađarskog kulturnog društva Mora Ferenc iz Čoke koje su svojim odanom radom prolepšali naš dan jer su ispekli 20 kg mekike sa kojim smo dočekali naše drage goste i učesnike. Takmičare je u obe kategorije ocenjivao tročlani žiri, gde se na mesto predsednika u okviru takmičenja za najukusniji gulaš našao vitez kulinarstva i član asocijacije šefova kuvara Srbije Radovan Subin. Gledat ćemo kako je meso kuvano, a vizualno prvenstveno gledamo kako izgleda to, da li je to kompaktno, da li je, da ne bude jelo masno, struktura, boje, masti i mese. I sudih savjetujem da što je manje začene, jelo bolje. Ljudi preterivaju sa raznim kimovima, mirođijama, sva što stavljaju to jelo bez potrebe. Znači, u osnovni sastoj to su luk, so i paprika, zmatene za svako jedno jelo. E sad malo finese tu idaju, zna se, neka određena struktura mesa traži ili ruzmarina, ili senfa, ili paradajz soka, ili biberu zrno lovorog lista, ali ne treba preterivati, to je poenta, ne treba preterivati, pogotovo sa crnim lukom. Ranije smo imali onaj lijep kvalitetan crni luk pogačar, tako zvan. Njega sad malo ima i rani kad sam ja počinio da kuvamo, bila je proporcija kila, koliko mesa, toliko je luka. Sad ne treba, sad imaju ovu prodaju, onih holandski luk, taj okrugli, koji je pun vode, pun slasti i njega ne treba mnogo istavljati. Eto, mogu javno da kažem da je u vrh HP 30% luka, odnosno na 100% mesa. I treba da ljudi da znaju, pogotovo oni koji idu na takmičenje, da vode računa da kupe papriku kvalitetnu. Kvalitetna paprika neću da imenimo, dakle ja kupujem da ne bi reklamirao taj proizvod, ali kazat ću da ta paprika treba da bude prvo branje, znači kad se bere, da se kupuje samo paprika da je mleveno, samo meso bez semena, bez peteljke, da je dimljeno na bukovo drvo i da je mleveno na vodenički kamen. Maronik su ovdje došli zbog nagrade, ja ne znam, nisam ne pitao kako su to nagrade. Nama je nagrada samim tim, ja vidim vas, vi vidite mene, vidimo kolege, izmenimo neka naša iskustva i družimo se, to je prvenstveni cilj kuvara. Inače, kuvari su svi pozitivni ljudi, zato i volim da se družim s njima i savjet za devojke, udate se za kuvara, lepota je prolazna, glad nije.
Po oceni žirija na ovogodišnjem takmičenju najlepši paprikaš skuvala je Marija Borbelj ispred Čokanskog udruženja Žena Sjaj, dok je najukusniji kolač pripremila Elvira Monoki iz udruženja poljoprivrednih proizvođača Renesansa. To onako starinsko, kao nekad kuvali su babe i šta ja znam, stare žene. Mi smo od kosti i od papke smo pravili paprikaš sa krompirom, pored salata i onda gotova. I dobili smo prvo mjesto. Koliko često učestvujete na ovakvim manifestacijama? Pa svake godine i tu u Čoku. Idemo u Ostojićevo, idemo u Crnu Baru, ali pre neko druga je kuvala, a sad mi smo, mislim da smo na redu. Pa za danas sam napravila takozvanu šaho blatne. Znači tu se pravi dve vrste piškote koji se sklapaju sa pekmezom od kajsije i posebno se pravi fil od karamela, to se stavi na oblatno da bi se omekšao, pa to se sve uroluje i kada se iseče izgledaju kao šah tablica. Tako da uzela sam i dve figure krajeva od mog šahovskog kompleta mog sina da bi osvojili prvo mesto i izgleda da mi je doneo sreću. Inače, ja sam član udruženja Renesans, nedavno sam član, uvek dolazimo na takmičenje. Prvi put sam inače učestvovala sa slatkim kolačom, pre nisam, tako da baš se radujem što sam celo jučerašnje popodne provela sa pravljenjem ovog kolača. Manifestacija je kroz nekoliko projekata podržana od strane mađarske fondacije Batlen Gabor, lokalne samouprave kao i Mađarskog nacionalnog saveta, uz čiju su saradnju nedavno obnovili letnju binu u dvorištu kulturnog centra.